argumenti za dodelu zvanja počasni građanin Mati Bećkoviću, ako možete još jednom da nam ponovite ukratko argumente koje ste iznali za skupštinsko govorenje. Pobornička grupa Srbija pobeđuje Aleksandar Vučić glasala je danas i podržala predlog da zvanje počasnog građanina Subotice ponese akademik Matija Bećković. Matija Bećković je jedan od najumnijih Srba današnjeg vremena. Čovek koji je svojim radom i stvaralaštvom zadužio ne samo nas, nego i generacije koje će posle nas doći. Ako se vratimo etimološkom korenu reči počasni građanin, za nas nije bilo presudno da li je Matija Bećković rođen i da li je živeo u ovom gradu, nego koliko je svojim intelektualnim radom i stvaralaštvom doprineo afirmaciji ne samo grada Subotice, nego Srbije, našeg naroda u celini, i ako hoćete, širenja ovog ugleda i dobrog imena u vaseljenju. Mislimo i zaista smo zato glasali da je Matija Bećković možda jedan od najboljih laureata titule počasnog građanina, vodeći računa da je on vrhunski intelektualac koji često vodi raspravu sam sa sobom, nije ga uvek lako razumeti, ali ono što je sasvim sigurno to je da su vrednosni stavovi i uopšte ono što je govorio, pisao i svojim radom svedočio, zaista takvi da zaslužuju da ponese počasnu titulu građanina Grada Beograda. Zanak opozicije poziciji jeste da nije ispoštovana procedura propisana pravilnikom. Vi sa druge strane kažete da to nije bilo određujuće. Da li se može očekivati da će vladajuća većina u budućem periodu izmeniti taj pravilnik kako bi se ta odrednica delima i činjenjima podigla ugled Subotice izbacila, odnosno omogućilo i formalno pravno da Matija Bećković u ugledniku kakav je danas predstavljen ponese tu titulu bez formalno pravnih zamjera? Ja nisam rekao da nije poštovana procedura, ja sam rekao da nije rođen u Subotici, pošto je zamjerka opozicionih odbornika bila to što je rođen u Senti, van ovoga grada, ali u etimološkom smislu, pa dakle, počasni građanin ne treba da bude neko ko je rođen, živeo ili radio veći deo svog života u ovom gradu. Upravo zbog toga jeste počasni građanin ovog grada. Njihova zamjerka je bila da svojim radom i stvarala što nije doprineo širenju ugleda ili da nije zadužio grad i sugrađene ovoga grada. Pa ako je neko dao više i šire, valjda je onda ostvario i uže. Ako je zadužio čitavu Srbiju i generacije koje su sa njim živele i od njega učile, valjda je zadužio i građane ovog grada, ako ne, više od toga, bar ono nekoliko navrata, koliko je bio i gostovao. Da precizira, da li će biti menjeno? Pa to u momentu ne mogu tešno. Ipak pravilnik nije uzeo u obzir etimološko značenje reči počasni građani, nego je konkretno naveo nekoga koji je učinio na promociji i doprineo gradu Subotici. Matija Bećković, to što je rođen u Senti, on ipak ne piše jezikom ovog kraja, njegova poezija ne bavi se ovim krajem, naprotiv, pa me sada interesuje kako on u vaseljeni proneo ime Subotice. Matija Bećković niti je kvalifikovan time što je rođen u Senti, niti je diskvalifikovan. Dakle, radi se o ukupnom delu i stvaralaštvu koje je on uradio i koje će zaveštati ne samo sugrađanima našeg grada, nego uopšte generacijama koje će posle nas doći. Ako vi mislite da on nije zaslužio da bude laureat počasnog građanina Subotice, ja vam kažem da grešite. Ako to svedemo na puko zadovoljavanje formalno pravnih paragrafa, bojim se da ćemo obesmisliti suštinu predlaganja kandidata za počasnog građanina Subotice. Dakle, ovde se ne radi o tome da li je neko u duhu i slovu pojedinih odredbi pravilnika u potpunosti ili u celosti ispoštovao šta se u tom pravilniku u ovom momentu nalazi, nego da li je zaista svojim stvaralaštvom i radom zadužio da bude laureat. Naša odbornička grupa je zaista ubeđenja da je Matija Bećković pravi izbor za to.
a ja vas opet pitam, ako već nećemo poštovati slovo pravilnika, kako je zadužio Suboticu? Ja nisam rekao da ne poštujemo slovo pravilnika i nemojte mi adresirati nešto što niti sam rekao, niti se za to zalažem. Matija Bećković je u nekoliko navrata gostovao u ovom gradu. Samo to da vas podsjetim. I isto tako se svojim radom i stvaralaštvom zalagao za afirmaciju ne samo Subotice, nego i drugih gradova u Srbiji. Mi smo ga predložili i smatramo da je zaista zaslužan i da sa pravom može da nosi titulu počasnog građana Subotice, pri čemu to nije moje mišljenje, nego mišljenje većine koja je brojnija u odnosu na odborničku grupu Srbija pobeđuje Aleksandar Vučić. Imate u krajnjem slučaju rezultate glasanja.